Dakle, ovo što radimo sad, ovo već lako, ovo nije teško. Kukuju stranu udarac između nogi. Druga strana i stranu isto, udarac između nogi. Udarac je pesnicom i ukoliko pogodite bešiku iznad, to je opasnije nego da pogodite među. Bešika je izuzetno osjetljiva i veliku štetu nanosi kad se udari. Znači, tu smo slonim kukove na udara. Čim udarite, ovaj stisak se zapali.